Pozdrav ljudi, ovdje Murdered Book. Ovo je sljedeći, ovo je ova 4. epizoda Minecraft preživljavanja. U prošloj epizodi smo malo istraživali pećinu, Creeper nas za malo ubio. Znate ostalo? Opa. Da vidimo šta je mrak. Ako se čuje neko krckanje, to ja jedem čips. Da ne mislite da mi puca nešto. Ma dobro. Pogledajte moju 3. epizodu. Ako vam se sviđa, lajkujte i zahodu. Onda ih... Aj, ovako ću da probam ako nešto uspijem. Ovako. Pa valjda nešto ovako. To sam gledao tamo nešto. Drugim pokazao. Opa, kriperi. Kriperčine govnarske. Ujebem ti mater, pitko. Okej. Ne znam da li ima nekoga. Sad je stvarno gusto. Dobro. Da mi ne iskoči nešto ovdje. Ovdje ću da ogradim malo. Gdje si sad, bre? Tako. Tako. Sad nema što da se niko ne uđe. Sam slijepog miša. Zatvori vrata, bre, molim te. Malo su. Šta je to? Ne voliš čipsa, sve ti pojedeš. Pohvala. Dosta ti je večer. Dosta. A sve si uzeo. Dosta. Okej, uzet ću dimsi posle. Ovo ću. To dam polako, a? Onako. Dobro. Čekaj da otvorimo čips. Ovaj sam sve pojeo. Prođe cijela epizoda u čipsu.
Šta sam ono beše teo? Što beše? Da ugradim, da. Dva. Evo to. Aha. Super, ovdje dva i ovdje dva. 50 štapića, to dovoljno. Dobijem Beograd. Gradimo tamo ono... Možda mi je ovo dovoljno, ne znam. Ovo je dim s ukusom. My god. Ima samo našega. Ah, fuck. Valjda treba malo više od 8. Nema. Joj, prepade me. Znači, bezbroj. Piču, materi. Prepao me. Jebote. Pa daj, cijela epizoda prođe u kući ovoj. I što mogu da napravim? Ovo ovako radim. Dobijem i za čizmice. Super. I love iron armor. Opa, kakvi čips čudan. Opa, to bre. Svani brže. Brže svanjavaj. Govnare. Jedne. Šta je to? Je rekao ono govno malo što trči. Kriperi na sve strane, gdje ću sad? Da pobegnem! Jesam tamo idem. Neko me nije primetio, ali se nadam da mi nešto ne dođe sa leđa. Mačku ruke. Jebote, ne mogu uđem na vrata ko da sam pijan. A jebote. Oh. Ti mi trebaš? Što ti beš daješ? A ne bi ti... nekom... Opau, da, ti mi trebaš. Sam još treba. Sad ćemo da pretvorimo u drva. Drva i drva. Ovdje će da budu prozori. A ne pre najgore vreme u Minecraft. Sad kad mi zapali kuću. Što je no vič? Pa to vič.
glitch. Mamuči, jebem Vičersku. A daj! Treba mi samo 2. Ne treba mi više to. Creeper, begaj. Šta je ovdje crkva ko... Mama mia. Ne kuću da mi srušiš. Ne kuću. Ako mi srušiš... Ne. Begam. Još dole. Spasi mi glavu. Ko mi je važna. Jao. Okej. Dobro, ajde, vidimo se u sljedećoj epizodi. Malo smo dovršavali kuću, jeli čips. Ako hoćete da vam dam u komentare kako se zove čips, da ga kupite, slobodno pišite. Vidimo se do sljedećeg susreta. Bye bye. Bam badam babam bum. Ups, nisam ga čips. Vidimo se.